Cirik, Švica, Kamerica, prirodna rasveta, za princezu s asfalta, 17. oktobra u Domu omladine, Voki, Talevder, Flores, dve suštine iz suštinske 9-3 full crew ekipe prave veliko zezanje, jedan bubanj, dva bongosa, 3 mikrofona, 4 gramofona, 5 sati kvalitetnog programa, 11.000 razloga da budete to jest tu, 17. oktobra, Đusa Đanderov, proslavit ćemo i to, bit će neverovatno zezanje, znači bilo bi dobro za BG da izvodite iz šteka sve genge koje imate i da uložite u sebe tako što ćete da dođete i da stavite sve na nas to veče. BG Funk je u kući, BG Funk je u Cirihu, vidimo se u BG u 17. A sad još jednom se javljam iz Švice, ovaj vrh neki na koliko ima, 200 metara, svejedno koliko god da ima, vidimo se mi 17. oktobra u Domu omladine, bilo bi dobro za BG da se svi tamo spustite negde oko 23:00.